Vojvodina je i u prvom susretu u Kikindi bila bolja od Žaka, pa je i u predstojećoj favorit. Ipak Novosađani znaju da će morati da ulože puno truda kako bi došli do pobede, posebno što meč dolazi posle pauze. Obe ekipe su mlade, sklone oscilacijama, ali i talentovane, pa se očekuje zanimljiva borba. Očekujem pobedu i da očekujem jedan dobar ritam, dobru agresivnost i jednu, pre svega, agresivno sa velikim utroškom energijem, presingom u odbrani, to je nešto što se podrazumeva. Jednostavno moramo da poštujemo prvo sebe i da to prezentujemo na svakoj utakmici. Ja sam veoma kratko vreme, od pre 7 dana sam preuzeo ekipu, mi ćemo se truditi da napravimo što bolji rezultat, da pokušamo da iskoristimo ovu utakmicu kao jedan veliki test pred utakmicu sa Nišem koju igramo kući, koju objektivno smo mi favoriti. Utakmica Vojvodina-Žak igra se u subotu od 18 časova na Slanoj bari uz televizijski prenos na našem prvom programu, a odmah posle, takođe u susretu 8. kola prvenstva Srbije, sastaće se Dunav i Banjica.